U drugoj fazi remonta ekipe gradske toplane imaće dosta posla da bi korisnicima daljinskog grejanja omogućile nesmetanu isporuku toplotne energije. Kompletan remont trebalo bi da bude završen do kraja avgusta. Poslednjih par nedelja cela tehnička služba, svi ljudi iz tehničke službe su na jednom zasluženom godišnjem odmoru. To je neka pauza između dve faze remonta. Prvu fazu smo završili uspešno pre nekih 2-3 nedelje. Što se tiče druge faze, podrazumeva radove i u kotlarnici, odnosno u energani Senjak, podrazumeva i radove u svim postanicama, zamene nekih delova koji su u proteklih par nedelja kroz javne nabavke dopremljene u gradsku toplanu. Kada se okupi tehnička služba, od ponedeljka krećemo aktivno za zamenu tih delova i u postanicama i u energani Senjak. Radit ćemo i servis kotlova u toku avgusta meseca i opet kažem, početkom septembra trebalo bi da budemo potpuno spremni za novu grejnu sezonu. Prema Ćirićevim rečima, toplanu do početka grejne sezone očekuje velika investicija koju je delom finansirala lokalna samouprava. Reč je o priključenju srednje stručne škole na sistem daljinskog grejanja. Javna nabavka je pri kraju i ja se nadam da ćemo u narednih 15-20 dana početi sa izradom tog priključnog toplovoda i elemenata podstanice za priključenje tog velikog objekta od nekih 3000 kvadrata. Kao što ste čuli, pre nekih mesec dana dobili smo i subvenciju grada za taj posao, tako da ja očekujem da ćemo ove godine, posle nekoliko godina, imati pozitivan trend i značajno povećanje broja kvadrata i broja objekata koje gradska toplana greje. Akcija besplatnog priključka na sistem daljinskog grejanja dala je dobre rezultate prošle godine, kaže Ćirić. Akcija se nastavlja i ove godine, čime se ostvaruje i cilj koji ima toplana, gašenje individualnih ložišta i doprinos očuvanju životne sredine. Zainteresovani građani koji žele da se priključe na daljinski sistem grejanja oslobođeni su plaćanja svih taksi. Gradska toplana trenutno ima više od 3000 korisnika.